Na prvoj super večeri festivala dečjih scena škole Branko Krsmanović iz Donje Mutnice, Đura Jakšić, Stevan Jakovljević i Vuk Karadžić iz Potočca prikazale su četiri najuspešnija scenska prikaza. Učenici iz Donje Mutnice izveli su adaptaciju Čarobnjaka iz Oza. Tebi ne treba mozak. Svaki dan naučiš nešto novo. Iskustvo je jedina stvar koja stvara znanje. Proglašavam te doktorom pametologije! I kako se osjećaš sada? Kvadrat nad hipotenuzom jednak je zbiru kvadrata nad katetom. Mislim da si ti izuzetno hrabra životinja. Sve što tebi treba je samopouzdanje. Dodelujem ti orden Legije hrabrosti. I kako se osjećaš sada? Od četiri scene škola Đura Jakšić najuspešnije je kapetan John Peoplefox. Smazat ću vas kao kola. Ja sam čuo da on ima više od sedam glava. Niži razredi škole Stevan Jakovljević izveli su autorski tekst Violete Živković Ljubav sve pobeđuje. Sve je bilo tako lepo, odjedno. Pusti to, to mi je tvoje. Ti ćeš da mi kažeš, ja to najbolje znam. Ne može, ne može, ne dam ti. Ne dam li ja te? Eto šta si uradio. Kako sada da se igram? Igraj se sada sama sa kolom jednom lutkom. Ja neću. Ti si tako zamrzit. I ja tebe! Ne, nemojte da se tučete, ne ove večeri! Najuspešniji scenski prikaz starijih razreda iz Potočca nosi naziv Ženski razgovori. Ja nikad ne zaviram u džepove svog muža. Mislim, nije da to nisam radila, jesam. U početku preturala sve živo. I džepove, i torbu, i mobilni. Međutim, ili ja to ne umem da radim, ili nemam sreće. Jer kad god ja mislim da sam ga nečem uhvatila, on mi posle sve objasni i ja ispadem glupa. I još posle moram da ga se izvinjavam. I zato još više izbegam da ga kontroliš. Ako mene pitate, ja sam za opreznost, za preventivu. Sa muževima se nikad ne zna. Ovo veče zapravo pokazalo da je mnogo lepše, mnogo zrelije, mnogo igranije, mnogo opuštenije i sve ono što može još lepši utisak da ostavi na publiku u odnosu na prvo veče. Tu se vidi da deca sa scenom rastu, da sazrevaju, da postaju sigurniji i da opet daju još jedan kvalitet svemu onome što su nastavnici sa njima radili. To nam daje jednu novu ideju, da ćemo da promenimo sistem takmičenja sledeće godine, da ćemo na drugi način da ocenjujemo nešto poput Mini Tini Festa, gde ćemo da biramo najbolje predstave, gde ćemo da dodeljujemo prvu, drugu, treću nagradu. Ovo iskustvo od tri godine nam govori da nešto treba da menjamo, da smernice treba da menjamo i da usmeravamo festival u jednom dobrom i pozitivnom pravcu. Pošto je takmičarski pritisak popustio, svi izvođači su tokom super večeri pokazali bolju i opušteniju interpretaciju, čime su svakako opravdali procenu kreativnog tima da su njihove scene najuspešnije.